Ekskluzivno kod Alile Dragojević u emisiji koja se emitovala na Hype televiziji. Gosti su bili Zvezdan Slavnić i Anđela, pravo nakon diskvalifikacije iz Bele kuće. Poznati par rešio je da na televiziji ispriča svoju stranu priče i otvori dušu na sve teme koje intrigiraju javnost. Anđelu su pitali koji su joj dali planovi za karijeru nakon Zadruge, a svojim odgovorom zapanjila je mnoge. E sad ste me zatekli, tek sam izašla, glava mi je i dalje u ludilu, sad stvarno ne razmišljam o tome, nego hoću malo da se odmorim. Ja ću frizerski salon uvek imati, rekla je Anđela, možda da napišeš neku knjigu o svojim fetišima, ubacio se Milan Milošević. E pa neću, ali verujem da bi bila najprodavanija, našalila se Anđela.